to je ono što je zabrinjavajući, a znate, odmah posle toga nastaje problem i sa srpskim selima širom Republike Srbije. Zato što se ne ulaže u sela, dakle, infrastruktura je generalno veoma loša u selima, a posebno u poslednjih nekoliko godina, gde takođe na mapi Republike Srbije sve više sela je ugašeno, dakle, i poslednji meštani tih sela odlaze i to je ono što je zabrinjavajuće. Dakle, došlo je prvo do praženja tih štala širom Srbije, svinjaca, kokošinjaca, dakle, toga svega sve manje imamo na tim selima i na kraju ostajemo i bez građana i to je ono na što smo upozoravali. Rekli smo da je to ono što neće biti dobro za Srbiju. Nažalost, dolazimo u te dane i ono što je veoma bitno, a moram da vam kažem, da smo to sve u razgovoru i direktno uputili novoj ministarki poljoprivrede, ali takođe i ministru finansija u odboru u budžet, odbor za budžet finansije, smo takođe reagovali na to stanje u poljoprivredi. Mislim da Siniša Mali apsolutno nije imao afiniteta da sasluša te probleme o poljoprivredi. Zaista sam video tu potpuno nerazumevanje, a sa druge strane imali smo ministarku poljoprivrede koja je delovala zbunjeno u celoj ovoj priči i mislim da potpuno će to biti nesnalažljiva ministarka i mislim da tu neće biti velikih pomeranja i nažalost to će još više unazaditi poljoprivredu, poljoprivrednike još ostaviti još beznadežnije situaciju u kojoj se danas nalaze. To znači da će oni teško svoje porodice prehranjivati, teško će se živeti od poljoprivrede i umesto da imamo te bogate porodice, domaćine, mi ćemo imati širom Srbije sve veće siromaštvo, pa čak i u tim nekad bogatim domaćinskim kućama neće biti da su ljudi siti. I ono pitanje krucijalno koje postavljam na kraju, ko je taj ko sme da Srbiju gura u takvo siromaštvo? I ko je odgovor za to? Mi smo rekli tačno čija je zapravo tu greška, čija je to odgovornost. Na ovim svim sednicama vidimo da nema razumevanja, dakle, potražit ćemo tačnu adresu, iznećemo tačne dokaze za sve ono što tvrdimo, da to jeste sistem, da to jeste sistemski rad za uništavanje srpskih sela, poljoprivrede, a da to ide nekom u korist. Vidjet ćemo kome, vidjet ćemo zašto je to tako, borit ćemo se, nastavit ćemo da se borimo u parlamentu, u takođe odborima koji su zaduženi, naravno, za poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo, borit ćemo se na svaki način i naša poruka je da nećemo odustati i da ćemo nastaviti sa svim našim aktivnostima. Hvala vam i ako ima neko novinarsko pitanje, izvolite. Izvolite. Dejan Petar Zlatanović, Srbin Info. Prvo me zanima stanje kad je u pitanju đubrivo. Pošto imamo rat u Ukrajini, vi ste o tome pričali pre pola godine, da se uvozilo neko felerično đubrivo. Kako je sad stanje i koliko će to da utiče za naredni ciklus u poljoprivredi? I vi ste kod mene pre godinu i po dana dali prognozu da nećemo imati više svoje mleko uskoro i pogodili ste, nažalost. E sad, kako prognozirate kad ćemo prestati da imamo svoje povrće i svoje voće uopšte u Srbiji i da li Srbiji preti glad? Ali bukvalno vas pitam, jel živite od poljoprivrede? I da li stvarno preti glad i kako ćemo se nositi sa glađu? Ne mislim glada ono kao mogu da birem između dve salame, nego da li ćemo uopšte imati mogućnost da izaberemo salamu? Hvala. Hvala vam na to pitanju. Ono što vam je već jasno, a to ste videli kroz zvanične podatke ministra financije od gospodina Siniše Malog, gde govori da je Srbija uvezla toliko pasulja. Evo, samo da se držimo tog pasulja. A ono pitanje koje smo mi njemu postavili, pa dobro, zašto uvozite taj pasulj? Zašto niste jednostavno uložili u srpsku poljoprivredu, ratarstvo, pa taj pasulj proizvodili u Srbiji, da imamo za naše robne rezerve dovoljne količine, a ujedno isti taj pasulj da izvozimo u Evropsku uniju ili u bilo koju drugu zemlju. Dakle, jasno je da će nas kriza pogoditi i u povrtarstvu, da ćemo imati sve manje tog našeg povrća na tezgama širom Srbije,
Videli ste to sa mlekom, nažalost, nije to teško, kako vi kažete, pogodili ste. Ne, to je samo sled stvarnosti, sled stvari koje su trenutno aktualne u Srbiji. Mi ćemo imati problem, dakle, sa povrćem, imat ćemo problem sa voćem i vrlo uskoro ćemo imati problem sa mesom. I naravno da će to sve biti skuplje i skuplje. Kao što vidite, svi artikli poskupljuju. I dakle, sve će manje biti kupovna moć, inflacija je, kao što vidite, sve veća, plata ostaje bukvalno na nivou da ne može da pokrije tu inflaciju i vi nećete moći da kupujete to meso u količini koje ste nekad kupovali. Prvo što to meso će biti uvezeno, neće biti moguće da bude tako jeftino kao što bi to moglo da bude ako se to proizvodi u Srbiji. Dakle, imat ćemo sa svim tim proizvodima problem, imat ćemo i deficit, imat ćemo i bit će jako skupo i građani će se bukvalno suočavati sa jednom ozbiljnom traumom kako prehraniti svoju porodicu. Nažalost, ne vidim nekog ozbiljnog pomaka, ne vidim da će ova vlada bilo šta uraditi da se to promeni. Vidim da ta ulaganja u poljoprivredi nisu adekvatna, oni jesu povećali budžet, to stoji, ali to je apsolutno, po mom mišljenju i mišljenju Stranke slobode i pravde, nepotpuno, da nije dovoljno i da ćemo zbog toga imati jednu katastrofalnu situaciju u Srbiji. Nažalost, to nas sprema. A što se tiče vašeg pitanja, hvala vam i na tome što ste ga postavili. Kada pričate o đubrivu, ono jeste danas deficitarno. Mi danas uvozimo to đubrivo, sve te komponente i sve je skuplje i skuplje. Dakle, i sve nedostupnije poljoprivrednicima. Danas srpski seljak kad kupi to đubrivo, kada plati tu naftu, kada plati seme, kada plati svu tu hemiju, on unapred ulazi u jedan gubitak koji ne može da nadoknadi, posebno kada je sušna godina, a imali smo dve posljednje veoma sušne godine. Dakle, ti poljoprivrednici koji ulažu sve to nemaju nikakvu isplativost i zbog toga, kažem, nema ni tog projekta koji će omogućiti da srpski poljoprivrednici lakše dođu do đubriva, ono će se i dalje uvoziti, neće se ulagati, ne vidim nikakav projekat, niti neko odvajanje financija za fabriku đubriva, toga nema, kao što vidite, i to će biti ozbiljan problem. Pa jeste, i dalje je đubrivo veoma upitnog kvaliteta, mi smo to već dokazali kroz onu aferu oko đubriva 3/16, dakle, tu smo vidjeli da to nisu komponente koje su naznačene u samoj deklaraciji, nastavit će se verovatno sa tim. Mi ćemo naravno nastaviti našu kampanju oko samog tog đubriva i cene, ali i kvaliteta. Hvala vam. Imate li još pitanja? Hvala vam najlepše. Dragi gledaoci, hteo bih da vam se zahvalim što nas podržavate putem mesečnih pretplata na Patreonu i PayPalu i tako omogućavate da budemo nezavisni od srpskih političara stranih fondova. To možete i dalje uraditi tako što ćete kliknuti na linkove koji se nalaze ispod svakog našeg video priloga na YouTube kanalima Srbin Info i Srbin Info Centar. Kad kliknete na link Patreona, vidjet ćete tamno polje. Za izbor mesečne pretplate će iznos sami određujete. A kad kliknete na link PayPala, možete odabrati opcije koje vam se nude za mesečnu pretplatu. Također, možete da nas podržite i preko PayPala i sa jednokratnom donacijom putem linkova za 5, 10, 20, 50 i 100 evra. I na kraju, uplate možete izvršiti preko naših poslovnih dinarskih i deviznih računa, čiji brojeve možete naći u opisu ispod svakog video linka na spomenutim YouTube kanalima. A ako hoćete da postanete naš partner, možete nas kontaktirati putem maila kontakt@srbin.info. Da ponovim, pitanju je k naše, ne englesko c, kontakt@srbin.info. Hvala vam na podršci što nas pratite i podržavate, jer bez vaše pomoći ne bi ni postojao Srbin Info. Za narod, za Srbiju, ove godine uprizoren